sa osvitim zadovoljstvom, sa posebnim poštovanjem, ljubim ruke, blagodarim i tako. To su sve delovi poruka koje sam ja pročitala u jednoj knjizi koja se upravo bavi tim, kako je tamo rečeno, da su to remek pisma koja svako u svakoj prilici, kao je mu kada odgovara, može da iskoristi. To je u suštini bio povod da za Noć muzeja priredim ovu izložbu i predmeti jesu razglednice, da ovako kažemo o detaljima, jesu u stvari pisma, razglednice, čestitke, vizit karte, znači sve ono čime smo mi u stvari komunicirali dok nismo došli do ovog savršenstva društvenih mreža, a mi smo večeras videli demonstraciju toga šta je sve moguće, da mi iz Pirota pratimo šta se preko Skype-a dešava u muzeju u Perniku, tako da je to bila tema neka možda mala ono, paralela, ajde da tako kažem, između onog što je nama danas svakodnevica. Svi smo na tim društvenim mrežama i u tom virtualnom svetu i u stvari neki povratak na početke. Za sve je bilo vremena. Mi smo danas pod izgovorom nemam vremena, pa nisam došao i nismo se videli toliko dugo, nemamo vremena. Međutim, tada je za sve bilo vremena, pa i za lepe poruke, za čitko i dobro pisanje, lepo pisanje i za poruke roditeljima, za poruke lekaru, za poruke blagorodnosti, za poruke zahvalnosti i mislim da ova izložba u neku ruku vraća to sećanje na, kako stoji u jednom tekstu, na lepo vaspitanje.